problema, dogovoreno. Obožavam svoj posao. Mogu da sedim ceo dan, a mogu da naučim da se borim sa katanom. Biću kao ninja kornjača. Dobar dan, došla sam kod vas na medicinski pregled. Prvo pokažite mi šta vam je u koferu. Ne trebaju nam takvi lekari. Izađite odavde. Ali moram da pregledam zatvorenike. U redu, ako ne želite da me pustite unutra, pregledat ću vas. Uz pomoć ovog klistira. Skinite pantalone. Neka hvala, bolje proverite zatvorenika. Ne izgleda dobro. Evo ga, doktore, pregledajte ga. Šta? Da, tako je, jako me boli stomak. Izgleda da je stvarno bolestan. Neću da vam smetam, klistiranje je lična stvar. Vidi, Andy, donela sam ti tvog prijatelja. Nadam se da nisam ništa pomešala. A šta misliš, je li to tvoj prijatelj? Što? Ne, to je mačka, moj prijatelj je... Znači, ipak sam pobrkala. Ne brini, vratit ću se uskoro. U redu, ali sada moraš otići, alergičan sam na mačke. Ne brini, imam špric sa lekom od alergije. Sad ću ti dati injekciju i sve će proći. Ne, nema potrebe, bolje uhvati mače ili će nas izdati. Sa mnom će sve biti u redu. Čeka me ukusan ručak. Odakle ovdje mačka? Kako je ušla u zgradu? U redu. Mače, izvini, morat ću da te izbacim. Odlazi. Ups, izgleda da je primetila nas. Dok gospođa policajka nije došla sebi, moram da odem. Sljedeći put moram obavezno da promenim odelo. Zdravo, ja sam čistačica. Mogu li da uđem? Ne, prvo moram da te proverim. Možda nosiš nešto opasno ili nezakonito? Ali ja sam samo čistačica. Hoćete KitKat? Imam ga. Hvala puno. Ali nemojte pomisliti da mi je čokolada važnija od posla. Pokažite šta je u kanti. U kanti? Nema ničega. Prokletstvo, što da radim? Znam. Ma šta vam je? Moram da uspremim još 10 kuća. Ostavite me na miru. Nemam vremena za te gluposti. Šta se dešava? U redu, spremajte. Bar će biti čisto. Andy, donela sam ti prijatelja. Našla sam sve troje. Troje? Ali on je samo jedan. Nema šanse. Našla sam 3 zlatne ribice. Ribice? Ma ko uopšte zove ribice prijateljima? To nije on. Moj prijatelj je... Ne, tišina. Policajka dolazi. Sakri ribice. Šta? Ali gde da ih sakrijem? Gde da ih stavim? Tako je, u WC šolju. Tamo je voda, znači da im neće biti ništa. Nadam se da neće ništa posumnjati. Šta se ovdje dešava? Zašto je sva voda na podu? Zašto ste došli? Teo sam da idem u toalet. Onda hitno napuštamo zgradu. Nadam se da će Jane pronaći mog prijatelja. Tako mi je tužno bez njega. Baš mi nedostaje moje kuće. Nadam se da je dobro. Zdravo, zovem se Jerry. Došao sam da proverim vašu tehniku. Evo mog kofera, provjeravajte. Sve je u redu, mogu vas pustiti. Uđite. U stvari, čekajte. Da li bi mogli da pogledate mi stolicu? Slomila se. Ne mogu ni da sedim na njoj. Stolica? Da, to se često dešava. To nije teško. Treba uzeti običnu traku. Traku? Da. Uđite. Opet su šefovi pozvali najjeftinijeg majstora. Uđite. Imamo problem sa svetlom. Možete li da zavrnete ovu sijalicu? Naravno, radim to svaki dan. Sada moram smisliti kako doći do Andyja. Tako je. Da bih to uradila, treba da napravim veliku rupu u zidu. Mislim da će mi čekić pomoći u tome. Joj, u zatvoru su zidovi jači nego svuda. Ali nema veze. Imam bušilicu. Šta je to, bre? U redu, ovo će sigurno pomoći. Sad će sigurno uspeći. Šta se tamo dešava?
Ne brinite, tako se uvrću sjelica. Sad će Andy da vidi svog prijatelja. Gde mi je prijatelj? Ne može proći kroz tu rupu. Šta? To je pacov. Šta se desilo? Odakle je pacov u zidu? Moram da idem pre nego što bude kasno. Dobro večer, uhvatila sam opasnog kriminalca, to je lopov Hermelin. Morate ga staviti u čeliju. Jo, dugo su ga pokušavali da uhvate. Uđite, čelije su tamo. A gde je moja banana? Šta se tamo dešava? Jane, dovela si mi prijatelja? Da, evo ga. Jesi li srećan da ga vidiš? Jel se šališ, to je Hermelin? Ne volim ih. To nije moj prijatelj. Kako mi je to dosadilo? Jadna ja i jadne životinje. A šta se ovdje dešava? Čekaj malo. Vi niste policajac. Morat ću da vas kaznim. Hej, gde je moje oružje? Ovaj Hermelin je pravi majstor. Šta je to? To nije lepo. Moramo da idemo, žao nam je, ali stvarno kasnimo. Stanite, svejedno ću vas uhvatiti. Ne, nećeš, neću ti dozvoliti. Znaš šta, neću te više hraniti. Evo ti banane, to ćeš jesti ceo dan. Prijatno. Pustite me, doneo sam hranu za zatvorenika. Nadam se da unutra nema životinja. Dolazila ovdje jedna sa Hermelinom. Ma šta to pričate? Koje životinje mogu biti u hrani? To ne valja. Upravo ste. Mogu li da uzmem krilca? Tako sam gladna. Naravno, prijetno. Hvala puno. Konačno ću da jedem nešto. Stani, a odakle su ovdje dlake? Mislim da znam. Andy, to sam ja, Jane. Donela sam ti prijatelja. Stvarno? Konačno? Toliko sam dugo čekao. Jurila sam ga 2 sata. Baš je brz. Jedva sam ga uhvatila. To nije moj prijatelj. To je zec, a meni treba... Čuti, dolazi policajka. Znači to si opet ti. I opet dolaziš sa svojim životinjama. Šta, kakve životinje? Ispod poklopca, tamo su. Ma šta vam je, ne? Eto, vidite? Nema nikoga. Nema šanse. Unutra sigurno ima neka životinja. Videla sam dlake. Pa jel vidite da nema? Učinilo vam se? Učinilo? Ne, naći ću ga. Znam da ga negdje krijete. O čemu pričate? Ja nisam ništa video. Došla je da me hrani. Svaka čast zecu. Sam se sjetio da skoči ispod češira. Stanite, gde ste krenuli? Slušajte, došla sam kod Andyja. Ja sam njegova žena. Ima porodicu i malo dete. Mogu li da uđem? Mališanu baš nedostaje tata. Dete, naravno uđite. Andy mi ništa nije pričao o svojoj porodici. Andy, hej, to sam opet ja. Mislim da sam ti ovog puta donela pravog prijatelja. Zašto mi nisi rekao da ti je prijatelj pas? Druže, konačno si sa mnom. Kako si mi nedostajao? Daj ga ovamo. Saću, debeo je. Neće proći kroz rešetku. Hvataj ga, beži. Obožavam kobasice. Šta se opet dešava? Zašto je se policija pretvorila u zoološki vrt? Hej, pas, gdje ideš? Ja, ubijaju me. U pomoć, napali su me. Ovo je dobra ideja da pustim Andy. Ključevi su ovdje. Možeš li me pustiti? Da, Saću, bit ćeš slobodan. Samo treba da nađem odgovarajući ključ. Smislila sam kako da smirim ovu životinju. Hoćeš kobasicu? Znala sam da hoćeš. Hajde sad.
I ti ideš u zatvor. Hej, šta radite ovdje? Ništa, ja samo stojim. Od sad ćete biti sa prijateljem zajedno. Morat ćete da sedite zajedno u ćeliji. Juhu, druže, konačno smo zajedno. A ja idem kući. Ne, u posljednje vrijeme si pretvorila zatvor u zoološki vrt. Neće ni tebi smetati da budeš malo iza rešetaka. Sad vam sigurno neće biti dosadno. A ja idem da ručam. A nema veze, bit će nam zabavno. Šta? Ko kuca tamo? To su kod mene. Ćao, čao. Uzmi pare. Evo vaše poručbine. O, kakva teška kutija. Šta je to? Sad ću da vidim. Aha, ovdje je sve da bih napravila krevet iz snova. Wow, kakvo veliko paču drveta. Stavit ću ga na pod. Šta to planira? Joj, potpuno zaronilo u kutiju. Odlično, evo moje ograde. Oho, kako je velik. Skoro sam sve izvadila. I naravno, instrumenti. Joj, bolelo je. Sklonit ću kutiju, smeta mi. I šta će sada raditi? Graditelj Mary kreće da radi. Dakle, stavit ćemo ovo ovako, a ovo ide ovdje. Baš joj dobro ide. Uskoro će biti još bolje. Da, ja sam veoma talentovani graditelj. Krevet na sprat je gotov. Od uvek sam htjela takav. Šta? Sad je njen krevet mnogo bolje od mog. Nema veze, imam ideju. Sad ću ulepšati svoj krevet. Kupiti? Da, sad čekam kurira. Zdravo, momci, izvolite. Brzo unesite. Gotovo, gospođice. Wow, baš lepo. Da. Krevet je postavljen. Još malo lepote. I dodat ćemo malo svetla. Slatke slike kako bi kućica bila još ugodnija. A sad uključujemo. Da, ispalo je super. Oho, to je neverovatno. Hej, zatvori usta, cimerko. Pa, ko sad ima najlepši krevet, jeli? Juj, boli. Šta tamo radi moja cimerka? Hej, šta gledaš? Šta da smislim? Da, znam. Uzet ću rekvizite svuda. Naprimjer, ove zavese su baš dobre. O, i ovaj stolnek će također trebati. Ja nemam mnogo novca, ali imam fantaziju. Mislim da je baš lepo. Odlično, nije ništa gore nego kod Jennifer. Joj, hej Mary, šta to bacaš? Odakle ti ove divne zavese? A sad ide stolnjak. Od njega ću napraviti viseću mrežu. Wow, tako je udobna. Baš je lepo odmarati u njoj. Zdravo, cimerko, kako si? Baš je dosadno. O, imam ideju. Sad ću naručiti nešto mnogo dobro. Mary će mi zavidjeti. Da, dolazim. Dobar dan, gospođice, vaša narudžba. Hajde, brže ga instalirajte. Ovdje. Naravno. Sve je gotovo. Evo vaše plate. Hvala. Ćao. Halo, čekam vas sve na žurku u mojoj sobi. Ćao, devojke. Pogledajte moju kućicu. Fantastična je, Jennifer.
Da, mnogo je dobra. Kod nas je VIP žurka, niko više ne sme da ulazi. Neka zabava počne. O, pala mi je na pamet odlična ideja. Sad ću. Stolnjak. A sad posuđe. I moji dobri, verni prijatelji. Šta je to izmislila opet? Pojačat ću muziku. A, šta je bilo? Kako ti se sviđa ovo, Mary, a? Gotovo. Preduzimam ozbiljne mere. Obezbeđenja? Da, kod njih je preglasna muzika. Smete mi da spavam? Da, evo ga. Dobar dan, u čemu je problem? Pođite sa mnom, pokazat ću vam sve. Evo ih. Kaznite njih. Sad ćemo sve srediti. Šta se ovdje dešava? Hej, ko ste vi? Dobio sam žalbu na vas, gospođice. Jel da? Znam kako da rešimo taj problem. Izvolite. Pa smatram da vaša muzika i nije toliko glasna. Nastavite zabavu. Hej, što je to? Znam. Onda ću napraviti svoju žurku. Imam svetleći globus. A sad ću napraviti od ovih CD-ova nešto zanimljivo. Sigurna sam da će Jess biti oduševljena. Odlično. A sad lepim delovi CD-a na globus. To je to. Super disko kugla spremna. Sad je atmosfera zabave uvek uz mene. To. A od ostalih CD-ova ću napraviti ukras za zid. Odlično, moja soba blista. I sad je vreme da uključim muziku na najjaču. Neka zabava počne. Što se tamo dešava? Oho, kod Mary je baš cool. Hajmo kod nje. Ćao, došli smo da vidimo šta imaš ovdje. Šta još da smislim? Znam, imam kutiju sa sijelicama. Kako su ekstra. A sad će mi trebati kabel. To je to. Rasveta je spremna. Samo da je okačim. Šta je opet smislila? Odlično. Svaka mi čast. Obožavam svoju kućicu. Radnik, brže ovamo. Uđite. Treba da sve sija ovdje. Kao kod moje cimerke, čak i bolje. Da, to mi je trebalo. Čestitam, sve radi kako treba. Uzmite pare. Hvala puno. Kako lepo. Bolje nego kod tebe, da? Jao, Jennifer, nešto se dešava. A, to je požar. Imamo vatrogasni aparat. Sad ću. Moram sve ugasiti. Ne boj se, Jennifer, sve će biti u redu. Gotovo. Ali moja kućica je uništena. Izvini, Jennifer. Ali možeš da živiš kod mene? U redu, hajmo kod tebe. Kod mene je također super, zar ne? Da, baš je slatko. Upoznaj moje plišane prijatelje. Ja ću biti prva. Odlično. Plava huba buba. Cool. A šta je kod tebe? I kod mene je nešto lepo. O ne. To je lizalica sa buba švabom. Kakav užas. Kako ću to jesti? Ha, nemaš sreće. Pusti me, Jane. Snaći ću se ja. To je zapravo veoma ukusna lizalica. Nisam očekivala. Poješću samo lizalicu, a buba švaba ću ostaviti na štapiću. Jao, čudne. Dobro, čeka me moja huba buba. Prelepo. Plava hrana je ipak najlepša. O ne, pojela sam celu lizalicu, a nisam ni primetila. Buba švaba mi je ustima.
Olivia, prestani da vičeš. Smetaš mi da uživam u svojoj hubabubi. O ne, Jane, buba švaba ti u balonu? Šta? O ne, fuj, otkud je buba švaba u mom balonu kad si je ti jela? Sva sam lepljiva. O ne, buba švaba je još uvek na meni. O, kako je gadna. Šta je ispod ovog poklopca? Olivia, sve si pokvarila, htjela sam da pogodim. Olivia, jel mi lepo stoje plave oči? Jane, prestani da pričaš i jedi to. Tako si dosadna. O, imam još i šarene konfete, super. Sad ću probati. Prelepo, stvarno mi se sviđa. O, ovdje još i ukusna limunada. Divno. Hej, što me gledaš? Skidaj poklopac. Dobro, dobila sam neki roze slatkiš. Nisam nikad pa jela, ali sigurna sam da će mi se dopasti. O, znala sam. Poješću sve. O ne, Jane, pomozi mi. Zagrcnula sam se. Hitna pomoć dolazi. Jel ti sad lakše? Da, hvala ti puno. Šta si dobila? A sad ćemo vidjeti. O, to je Mentos. Super, zar ne? A šta si ti dobila? Sumnjam da nešto lepše od moje hrane. O, obožavam Mentos. Olivia, pogledaj šta je kod tebe. Dobila sam nešto mnogo dobro. To je kaciga sa fantom. Baš me zanima kakav ukus ima fanta. Sad ću je probati. O, čujem kako fanta curi u moje usta. O, to je fanta sa ukusom jagode. Olivia, mogu da probam? Ne. Pa dobro, onda imam iznenađenje za tebe. Mislim da tvoja fanta nije dovoljno gazirana. Moram popraviti to. O ne, šta se dešava? Zašto mi je toliko pene u ustima? Ne mogu izdržati to. Olivia, jesi nešto sipala u moje piće? Joj, sva sam mokra i prljava, ali fontana je bila prelepa. Hajde zajedno da otvorimo. O, blago meni, to je slatki džem od višnje i roze jestivi papir. Jane, jesi li dobila sve isto samo plave boje? Cool! Hajde da probamo. Wow, ovaj džem je tako sladak. Oduševljena sam. Jane, je li ovo sigurno jestivi papir? Jo, moj ima ukus jagode. Treba smisliti nešto zanimljivo. Tačno, namazat ću papir džemom, a zatim ga saviti ovako. Napravila sam slatku štrudlu od jagode višenja. Treba probati. O, neverovatno. A mogu ja tako? Želim da nacrtam mačku na svom papiru. Tako je. Joj, izgleda preslatko. Sad ću probati. Savijam. I jedem. O, kako ukusno. Ja nemam više papira. Tačno, pala mi je na pamet genijalna ideja. A mogu li uzeti jedan listić od tebe? Ma čekaj bre, hajde da igramo X-Ox. Ko pobedi, poješći papirić sa 2 vrste džema. To je zaista super ideja. Stavila sam Ox. Sad ti. O, baš dobro igraš, ali neću se predati. Gledaj sad. Ha, pobedila sam. Jupi, poješću sve što je ostalo. To nije fair. Mogu li otvoriti? Wow, to je ukusan sok i želečaša. Mogu zamisliti koliko je to ukusno. Jane je ponovo dobila nešto lijepo. A sad ću probati sok. O da, veoma ukusno. Sipat ću sok u svoju jestivu čašu i probati ga. Pitam se da li će se ukus nekako promeniti. O, tako je još lepše. Olivia? Hej, probudi se. Stanica je stvarni život. Skidaj poklopac. Blago meni. To je roze kada. A šta je unutra? Opa, pucketove bombone. Izgledaju nevjerovatno. Sad ću napuniti kadu sa njima. Ali kada nikako ne može biti bez vode. Tačno, Jane ima sok. Jane, hoćeš mi dati malo? Hvala. Hajde da vidimo šta će se dogoditi. Oho, ovo kao da je prava kada sa penom, vidi. Probaj brže. Još nikad nisam pila iz kade. Super, hvala još jednom na soku.
A mogu li ja probati malo? O, hvala ti. Jedva čekam. Joj, tako cvrči. Cool. O, to je ludo ukusno. A sad ću pojesti još i čašu. O, da, nevjerovatno. Hajde da igramo. Nećeš? Okej, onda ja ću biti prva. Opa, to su bombone Juicy Drop sa kiselim džemom. Cool, moram to odmah probati. Bombone su lepe, a kakav je džem? Sad ću saznati. Ima li ovdje neka instrukcija? Dobro, probat ću ovako. O, lepo, ali kiselo. Sad ću napraviti sebi malu torticu. Tako je, prvi sloj, drugi, treći. To je to, sad mogu probati. Slatko i kiselo istovremeno, sviđa mi se takva kombinacija. Jane, hajde da vidimo šta je kod tebe. O, to je bombona Nerds. Odavno sam htjela da je probam. Čula sam da je to najlepša plava bombona. Vidim da Jane uživa. Dodat ću njenom slatkom životu malo kiseline. Sad ću namazati malo džema na njenu bombonu. Jedva čekam da vidim njenu reakciju. Jao, zašto je odjednom postalo tako kiselo? Olivia, šta si uradila? A, to je tvoj kiseli džem? Cool. Hajde da se borimo prstima. Ko pobedi, bit će prvi. Moram pobediti. To, pobeda je moja. Šta sam dobila? O, jesu to lizalice sa vetešoljom? Lizalice su odlične. Ipak plava boja je mnogo lepa. O, tu je šećer u prahu. Sad ću močiti lizalicu ovaj prah i probati je. O, prah je kiseo, a lizalica slatka. Odlična kombinacija. Blago tebi. Hoću ja to. Jane, nećeš mi dati da probam? Pa dobro, a ja imam svoj slatkiš. Ovo je prsten lizalica, sad ću ga probati. O, baš mi lepo stoji. A sad ću ga probati. Oduševljena sam. A šta je ovo? To je moje, Jane. Sad ću probati i reći ću ti. Sipat ću ovaj džem na svoj prsten. Joj! To je kiselo, ali sviđa mi se. Hoću i ja. Olivia, mogu li probati? Imam ideju. Hajde da pomešamo sve. Sipat ćemo kiseli džem na naše lizalice i onda umočiti to u prah. To bi trebalo da bude baš kiselo, ali i ukusno. Jao, mamice, to je stvarno jako kiselo, ali ne mogu prestati da jedem. Da, slažem se. To je super.